drugačija. Postoji legenda da je jedan čovjek bio strah i trepet u kući. A najbolje je da ih sad slažem. Što da i ne bacimo odjena s rehodnika? Evo i čarape. Viđi ni ručak podgrijan. Da neću ja da mi ga podgrijem. Alo, ako majke ću te vrati nastaviš i ovako, pa ćete vi tamo u rovce kako ste naučili. Ah, maksevi se. Bre, trpim ka konju ođe 20 godina. Što je ovo? Svaki put šedem na nekakve a***one. Biće mi ovo tamo. Ko je sad? Što je ovo? Molim. A ti si srećo moje, šta radiš? Ne bre, kakvi? Sastiga s posla, Ma nisam umoran, časkom perem ove tanjire, nema 2 tanjira. A da neću ti ostavljat, nisam nikad. A bubica moja pa popiti kafu, a da ne trči. Pozdravi je puno, a ljubim tu. Sreća njena te za dobre volje je bio s***a mater. Jeste oli ako kad se sam kući, gazda bre, ja! Kuku, bit će me kad vidi ovo. Drugačija.